Ćao svima, ja sam Adriana Kadar, a vi gledate Lifestyle na GLTV-u. Ćao svima, ja sam Jelena Dušanić, vi gledate emisiju Lifestyle, a moj današnji gost je Adriana Kadar. Ćao Adriana. Ćao. Za početak, kako se snalaziš u novoj ulozi influencerke, jer pre toga je tvoje primarno zanimanje bila šminkerka? Tako je. Pa, valjda se dobro snalazim, to pokazuju followeri, lajkovi i to sve. Nadam se da je okej, šta ti misliš? Ja mislim da ti super ide. Šta ti je najveći izazov bio kada si krenula da radiš kao influencerka? Šta nisi očekivala da je tako kako jesi? Iskreno ti kažem, ovo je sve totalno spontano. Ja sam kao krenula da se bavim tim influencer marketingom negde u martu, možda kada je krenuo karantin. Šta ću od dosade? Po ceo dan sam se šminkala, pa ubacivala storije, pa slike i provalila sam da se to ljudima dopada. I rekao, što da ne, što da ne nastavim. Nešto najteže, pa u principu, mnogi misle da je ovaj posao izuzetno lak, šta samo se snimaš za Instagram, ali uopšte nije tako. Nekada kada ste u nekoj down fazi, kada vam se ne snima, prosto morate da obavestite svoje pratioce, tako da nije baš toliko lako kako se čini. Koje je tvoje prvo iskustvo sa šminkom? Ja sam zapravo sa 12 godina počela da zarađujem od šminkanja, baš onako da stvarno zaradim. Mislim, to je bilo u početku možda 200 dinara, tako nešto. Ali, mislim, stvarno sam u tom pogledu jako ponosna na sebe što sam uspela da sa tako malo godina osetim šta znači imati svoj novac, šta znači ne uzimati od mame i tate za bilo šta, bilo to putovanje, telefon novi, sve što sam poželjela, prosto sam morala sama da se pomučim. I tako da sam, kažem, ponosna na to. Ustajala sam i u 4 ujutri i u 5 samo da bih radila i zaradila, tako da neka bude to sa 12 godina, da sam baš onako osetila svoj novac. Ti šminkaš Teodoru Džihverović. Šta ti je bilo najveći izazov kada su u pitanju njeni spotovi? Da li sama bira kako želi da bude našminkana ili to prepušta tebi? Ja, Teodora i ja smo imale baš dosta uspona i padova. Kada pogledate početak njene karijere, to je bilo baš onako užas, mogu slobodno da kažem. A krive smo zapravo obe, ona nije bila iskusna i mislila je, možda je to bilo zapravo manjak samopouzdanja i želela je što više šminke da prosto sakrije možda to svoje nesamopouzdanje. A danas volimo da uradimo što je blaže moguće, prosto da se istakne ta njena prirodna lepota i nema potrebe za tom jakom šminkom. Šta misliš, koja je najveća greška u šminkanju mladih devojaka? Danas? Danas. Pa, mislim da je odabir nijanse pudera najveća katastrofa. A koje je tvoje omiljeni deo šminke? Šta ti najviše voliš? Najviše volim da radim ten. Znači, puder, bronzer, rumenilo, sve to. Ne volim da lepim trepavicu. To je jedino što ne volim. Sve ostalo božem da radim. A naše pratioce je interesovalo koja marka šminke se te, po tvom mišljenju, je najbolja? To je jako nezahvalno, zato što, po mom mišljenju, nijedan brend nema kompletno od ružava preko olovki, preko pudera. Znači, nema kompletno sve dobro. Tako da, to je baš nezahvalno pitanje i ne znam, stvarno ne znam kako bih ti odgovorila. Znači, ima milion brendova koji su zaista dobri. Od nekog su karmini bolji, od nekog puderi, tako da stvarno ne mogu da ti odgovorim sa jednim brendom. Onda, pošto najviše voliš da radiš konture i sve vezano za to, koji ti je onda brend najbolji za pudere? Za pudere, Kriolan. Neka bude.
voliš da putuješ i na putovanja ispratili smo se vi kada ste išli u Egipat i dobro se provodite, možemo primijetiti. Koja destinacija ti je ono, da li najviše volala da je posetiš? Da posetim? Pa... Bali. Neka bude Bali. Ali postoje neki razlog? Pa... Već dugo ono maštamo o tome i moj dečko i ja. Baš je to onako neka destinacija gde svaki influencer ode i mislim da svaki čovjek treba to da obiđe. Teodora je bila pretprošle godine i rekla nam je da je to ono bukvalno stvoreno mjesto za nas. Našu ekipu mnogo iznenadilo pitanja koje je postavila jedna devojka. Nju interesuje šta ti misliš kako se održavaju prava prijateljstva i kako se steču pravi prijatelji? Mislim da niste izabrali pravu osobu za to. Ja, nažalost, nemam puno prijatelja. Mislim, da li je to na sreću ili nažalost, ne znam. Sve se to svodilo, nažalost, na neku korist. To sam u početku tolerisala i znala, u stvari nisam znala uopšte kako da se postavim, šta treba da kažem, ja sam svima činila. I onda neko ko mi je pomogao da ono, stanem na nogi i da kažem ej, dokle ćete da mi iskorišćavate, je Sava, moj dečko. Stvarno mi je pomogao u tom smislu da suzim taj krug od 20 ljudi na bukvalno dva prijatelja. Tako da ja nemam tu neku tajnu za održavanje prijateljstva. Našli ste pogrešnu osobu. Pa dobro, kada se pogleda i vaše fotografije i vidi se da se vi dobro zabavljate i ljudi pretpostavljaju da su to ono prava istinska prijateljstva i verovatno je odatle i došlo to. Imam, mislim, Teodora je zaista dobar prijatelj kao... Mi smo tim, znači Teodora, Milan i ja, mi smo tandem koji jako lepo funkcioniše. Bukvalno se ono, nikad nismo posvađali, budu to male nesuglasice, ali sve se to ispegla na kraju. Ali ne mogu da kažem za njih da su mi najbolji prijatelji jer su mi oni bukvalno kao porodica. To je baš lepo i retko. Tako je. Pošto ti i Sava kačite zajedno vaše fotografije i mi žena naravno volimo da se fotografišemo, da li postoje neke situacije kad ti on kaže ne mogu sada, ne slika mi se, kako je to? To sam obično ja. Ja kažem, ja daj Savo, se stvarno ne mogu. On tako prošetamo negdje, ej, aj se slikamo ovdje. Ko čoveče, bre, pogleda na što ličim, niti sam našminkalna, niti kosa, ništa. Tako da sam ja uglavnom ta koja kaže ne mogu sada da se slikam. On više voli verovatno da se slika nego ja. Da se vratimo na šminku, interesuje me koji si kurs šminke završila ili si sama naučila vežbu? Ja sam završila jedan sedmodnevni kurs kada sam imala 13 godina i posle sam išla na par usavršavanja i to je to. Ali, iskreno da ti kažem, išla sam samo zbog diplome. Nisam ja sad tu nešto specijalno naučila. Najviše sam naučila sama kroz YouTube. Radila sam dano-noćno, šminkala sebe, šminkala mamine prijateljice i tako. Tako sam najviše naučila. Kada pomeneš YouTube, znamo da se brojni šminkeri su YouTuberi. Koga si ti najviše volao da gledaš i koga ti dalje gledaš? Ko ti je najveći uzor? Pa od naših, iskreno, ne znam ko je uopšte... Ne mora šminke. Naših, može i strani. Strani, pa neka bude Desi Perkins i Carly Bible. Ih sam baš volila da pratim kao klinka. Mislim, i sada sam klinka. Interesuje me, koga bi ti voljela da našminkaš bilo ko da je u opciji, može neko iz Hollywooda, koja ti je onako želja, pošto svaki šminker ima osobu koju bi voljela da našminka, da zna tačno šta bi uradio. Ko je to u tvom slučaju? neka bude Kim Kardashian. Nedavno ste ti i Sava započeli modni brand. Hoćeš da nam ispričaš koje priče stoji iza toga? Novako je u pitanju. Ovaj naziv potiče od našeg naziva na Instagramu, No Basic Couple, pa smo nekako
uspjeli da dođemo do nečeg zvučnog, kao što je Nobako. Krenuli smo sa kupaćim kostimima koji su išli zaista super i sada smo se prebacili na trenerke, da zimi radimo trenerke, a preko leta radimo kupaće kostime, tako da ovako izgleda za sada ove trenerke. Planiramo svašta nešto u budućnosti, pošto je ovo onako baggy, oversized, planiramo i uže neke modele. Kupaći kostimi sljedeće godine, to jedva čekam, to će biti ludilo. I također moram da kažem da uskoro izlazi moja linija Carmina, koju čekam bukvalno godinama. To je interesantna stvar što je mene mama pitala, možda sam imala tako 11-12 godina. Ona me je pitala, Dado, pošto me svi zovu Dada, koja je tvoja onako najveća želja, šta bi najviše volila? Ja sam rekla, volila bih da svoje 18. godine imam svoj proizvod. Nisam znala šta je to, ni da li će to biti šminka, ali eto, malo sam zakasnila zbog ove situacije, ali da nije bilo korone, verovatno bih ispunila to što sam želela da to bude baš do svoje 18. godine. Ali hoćeš da nam otkriješ koje će biti ime ti, Carmina? Ili ništa je tajna? Ne otkrivam, ništa ne otkrivam, uskoro izlaze, tako da ćete vidjeti sve. A pošto si pomenula i mama i dečka, koja je tebi najveća podrška? Pa, mama, tata i sa. To je predivno. A Dijana, hvala ti puno što si bila gost moje emisije. Želim ti puno sreće sa svim tvojim novim projektima i nadam se da ćemo se družiti opet kada izađe tvoja linija, Carmina. Hvala vama puno, nadam se da se vidimo.